I pa se svima ljudi došli u moj novi video, današnjem videu radimo neki video, nećemo ništa radit, baš samo ću vam reći neke stvari. Tako, sad sam pričao sa strikom i slikao sam u mašinu i sve i rekao mi je šta je otišlo, otišla je neka mašinica unutra, to jest mijenjač je otišao sve to unutra i tako da ne isplati mi se popravljat općenito kvad, jer i tu vidite unutra i s druge strane pogledajte sad. Vidite. Sve su ležajevi otišli, a ležajevi su dosta skupi. Tako da jebi ga kvada, nećemo ga popravljati uopće. Samo ćemo prodati ga u dijelove gume i takve stvari, nešto što valja. I jebi ga. Nešto ćemo para valjda dobiti. I to je to. Nije to to ovog videa, ali znači prodat ću gume, prodat ću ne znam još neke stvari što valjaju, možda mašinu prodam za manje para jer treba to nešto mijenjat. Pa ja se nadam da ću to biti bar 500 kuna za sve da prodam i ništa, nastavimo skupljati pare. Uzimamo ili kvada ili krosericu, ne znam točno. I jebi ga, eto. Ipak više videa s kvadom neće biti, bit će kad ću rasadat, tako skidat točkove, gume i to sve. Biće možda kad budem prodavao, ali jebi ga, sad sam uložio dosta para u njega. Bez veze, puklo sve u pičku materinu. Kupio sam novu, znate, ovu za gas. Kupio sam novi alnaser. Karburator sam skroz sredio. Gume sam kupio nove, 1000 kuna jebote. Mislim da prednji amortizeri valjaju i tako vidit ćemo šta valja, to ćemo prodat. Šta ne valja, ovu ramu možda isto prodam, možda si ostavim za neki projekt. Šta znam šta ću radit, možda nešto stavljat gore, jebi ga. Eto, to je to što sam htio reći u ovom videu. E, sad ću ja polako krenit. Iće svaka 2 do 3, ako dobijemo 3 ide novi video, ako dobijemo 2 ide novi video, tako da šerajte klipove obavezno sa prijateljima, sad ide Tomo sa uskoro palimo, šerajte klipove, da ima, znači što više vas šera klipove, što se više ljudi pretplati, to ide više videa, a vidim da tražite dosta videa. I eto, možda ćemo još ovo malo rastavljati, malo se zajebavati. Zato što rekao je striko ne isplati se mijenjate ležave. On je rekao kao isplati se to mašinu, ali može se naći za 300 do 400 kuna. Pao je pas. 300 do 400 kuna nova ta. Taj mijenjač i to sve, ne znam što se treba mijenjati. Ali se ne isplati te ležave jer taj ležaj je skuplji od mašine. I jebi ga, ne isplati mi se to radit. Tako da, rekao sam već, prodat ćemo ga u dijelove, ali zato će sa Tomosom biti još videa. Tomos je legenda, Tomos se ne kvari. Uskoro pravimo vrata za radionu, imam još jedan ključ ispod nje koji ćemo restaurirat. I to bi bilo to što se tiče ovog videa, obaznajte jedan veliki like, share, subscribe, a mi se vidimo u drugom videu, već nakon 3 subscribera.